Hteo bih da vam predstavim jednu kobasicu koja se meni jako sviđa. Kupljena u Lidlu. Fenomenalan ukus. U pitanju je Solmar Fuet Extra kobasica. Air dried, sušena znači na vazduhu. Španska kobasica, svinjska. Jede se sve jestivo i ovaj omotač. Kao i meso naravno unutra. Fantastičan je ukus. Jako je lepa, jako ukusna, slatka. Tako da eto, preporuka za ovu kobasicu iz Lidla, jedina kobasica koja mi se dopada. Fuet Extra.